O nastavku programa govorimo o planinarstvu i naravno kada govorimo o planinarenju, ali i svemu onome što čini zdrav život, jer u okolini Smedereva nema mnogo planina, ali ima sedam brda, kao što smo juče pričali sa Nikolom Tasićem, Caletom, smederevskim publicistom i najavili da ćemo o tim brdima govoriti sa planinarima Čelika. Ovo je plaketa koju sada gledam i ovu plaketu dobio Gojko Savić od Planinarskog saveza Srbije. Ovo piše za dugovišnji rad na razvoju planinarstva. Gojko, postali ste i, daj tako da kažemo, i počasni predsednik Planinarskog kluba Čelik. Znači, svi uslovi da vas pošli u penziju postoje, tako? Čim vam dele Tako, nagrade? da, kad sa dobijanjem nagrada praktično i spada da se odlazi u penziju, ali nije tako, mislim, je planinar sam čovjek se bavi dok je živ, tako da sam i ja uvijek tu i da ću ostati do god mogu da hodam. Naravno, šalim se. Sa vama su i novi funkcioneri u Planinarskom klubu Čelik, Živko Josipović Bulatović i novi sekretar kluba Srđan Cicmil. Živko je novi potpredsjednik kluba, tako? Da, ja sam novi potpredsjednik, znači od 29. od prošle nedelje izabrano je novo rukovodstvo Čelika. Na čelu našeg kluba Čelik nalazi se Predrag Stanisavljević, on je predsjednik, međutim on je trenutno odsutan, u inostranstvu je i ja ga zamenjujem u njegovom odsustvu. Na poslednjoj skupštini kluba Na odlučeno. poslednjoj skupštini je doneta odluka. Inače, kompletno rukovodstvo je sada promenjeno, ne zato što smo bili nezadovoljni radom prethodnog, nego oni su bili 8 godina, nešto smo sada podmladili rukovodstvo, imamo mlađih članova, kad misleći pre svega na sekretara i još par novih mlađih članova koji predstavljaju novu snagu i novu mladost i nešto novo da nam donesu, uvedu u ovaj klub. Znači, klub će nastaviti da radi onako kako je radio i do sada, ali uz pomoć ovih mlađih generacija, od toga da se malo modernizujemo oko sajta, tih nekih novina, da mnogo više ljudi bude upoznato sa onim što mi radimo. To je lepo da čujemo i Srđana Cicuna koji je novi sekretar kluba. Šta to on kao predstavnik mlađe generacije donosi? Dakle, šta su to noviteti? Planinarski klub Čelik će aktivno izaći na internet, društvene mreže i sve ono što mladi prate, ali tako? Da. To je sigurno. Kad mladi dođe, oni prvo to kažu. Idemo na društvene mreže. Jer nekad je bilo ono što ne objavi televizija, novine ili radio, nije se dogodilo. Sad što ne izađe na Facebooku, Instagramu i ostalim društvenim mrežama, nije se nije dogodilo, tako? Sad najbolja reklama na internetu. Već smo osvežili stranicu na Facebooku, PSK Čelik, to je naziv stranice gde bit ćemo ažurni sa vestima, sa najavama akcija u planinarenju, orijentiringu, alpinizmu i visokogorstvu i radimo na tome da napravimo sajt jedan modern sa istorijatom kluba, sa slikama, fotografijama, sa akcija, sa najavama. Također tražimo sponzore koji su voljni da potpomognu rad našeg kluba i na prvom mestu cilj nam je da privučemo što više mladih ljudi. Da, vidite, ma koliko značajne i društvene mreže bile internet, niste mogli bez konvencionalnih medija, morali ste na televiziju da dođete da Pa, kažete. naravno. Ništa Ne niste. damo se mi sa konvencionalnih medija, mi matori još uvijek. A znamo ponešto i o portalima i o tim stvarima, ali nećemo da vam otkrijemo tajnu, jer vi ne znate ono što mi znamo. Dobro, ima vremena. Šalim se, naravno. Sinergija mladih ljudi i ovih malo iskusnih u najboljim godinama i ovih koji su u poznim najboljim godinama je najvažnije. Ono što je posebno važno jeste da Planinarski klub Čelik nastavlja da neguje pre svega kvalitetan odnos prema zdravom životu, to je ono što je najvažnije, da mladi ljudi, sad ta deca, a dovodio ih i Gojko i Branko i Grujić i tako dalje, dolaze ovde i da vidimo mlade ljude koji odlučuju da žive zdravo na svaki način. To je najvažnije. Vi imate fantastičan podmladak, onaj mladi sastav tih mladi, te dece koje se okušavaju orijentiranje u mnogim drugim stvarima, tako Gojko? Evo, jutro se bilo na prvom programu Beograda gost članovi pobede Beograd koji iduće nedelje organizuju takmičenje u orijentiranju koje se bode za svetski kup.
tamo negdje kod Despotovca tim terenima i baš su najavili tri dana takmičenja sa jednom gradskom trkom u Despotovcu i sa dve tamo u šumi iza Despotovca. Kažem, to se boduje dve trke samo u Srbiji tokom godine se boduje za svetski kup. Za svetski kup se boduje, ima desetak trka, ali recimo onaj ko trči, njemu se šest najboljih trka iz boduje i tako se dobija plasman u tome. Lepa stvar, juče kaže naš gost bio Nikola Tasić, ali publicista koji je donao još jedan njegovih projekata koji mi sa radošću kao i sve vaše projekte u Čeliku afirmišemo, a to je projekat priča o sedam brda u Smederevu kao i u Rimu i zaista imamo prelepa brda, vi znate gde se ona nalaze, mnogi smo da reci ne znam, ali je ona lepa akcija Dan pešačenja, tako? Planirate to i za... Da, 7. septembra. Sredinom septembra. Sredinom septembra, to je pre tri godine počela ta akcija na inicijativu Ministarstva za omladine, sporta i Planinarskog saveza Srbije. U svim gradovima da se organizuje dan pešačenja, da se maksimalno pozovu škole, ustanove, sve i tako da mi već dve godine to održavamo, ove godine će biti treći put. To možda bude i na proleće ovdje. Ne, pa mi svakog meseca imamo akciju na ove naše staze zdravlja. Znate, imamo akciju jednom mesecu gde pozovamo, ali moram da priznam da sve naši članovi, da vrlo malo građana ne uključuju, ali pozivamo se preko televizije kod vas i ovako na Facebook stavimo da... Čeli tog i tog dana staze zdravlja, ide se do piramide sa najviše kota na teritoriji grada Smedereva i tu mi imamo 15 km obeleženih staza. Sad se spremamo, formirali smo komisiju da tu našu bivšu transverzalu Smederevsku obnovimo i da ona funkcioniše odavde pa sve do Drugovca pa onda na Vrbovac i tako kružno. I to je jedan zadatak za novu rukovodstvo u narednom periodu. Šta ste još na toj skupštini Živka ustanovili, osim ovoga što ćemo mi pomoći da pozivamo stalno na pešačenje stazom zdravlja, nemoj da plašimo koliko nije to 15 km za njih. Ne, to ima četiri vrste staza, od 5 km do 15. Dakle, vi koji želite da se okušate, možete da pokušate u najkraću stazu, ali je jako lepo da obiđemo naš kraj, prelepo je vreme i verujte da će vam biti mnogo lepše nego sadite kod kuće, da gledate reality show program i da četujete po internetu. Internet može da sačeka, neće pobegne, a lepo vreme je neprocenjivo. Živka, šta je rečeno na ovom novoj skupštini? Šta su planovi? Pa planovi su da se mnogo više okrenemo i da omasovimo, mi imamo relativno dosta članova i masovne, ali da još mnogo privučemo novih članova, pre svega mlađih. Moram da istaknem da je Branko Grujić mnogo učinio prethodnih godinu dana, pogotovo kad je u pitanju orijentiring i kad su u pitanju mlađe generacije osnovci, znači u saradnji sa školama, da privuče tu decu, ja mislim negde oko 30 njih je već završilo tu školu orijentiringa, znači da se proširimo to, da nastavimo da imamo neki podmladak što se tiče dece. Takođe, mi smo jedan od klubova koji na ovim kad su po broju učesnika u republičkim akcijama obično smo masovno, ali tu su već one generacije koje su starije. Znači, počinju da dolaze mlađi ljudi, da njih tu neku generaciju od 20 do 30 godina da ih privučemo, da i oni steknu da je to normalno ići na te akcije, pešačiti, a onda da se okušamo i u tim nekim, što se tiče alpinizma i toga, Gojko već odlaziš manje, ta naša komisija koja ima najmanji broj članova, a sigurno da među ovim mlađim generacijama ima tih koji mogu da se nose, a imaju pak od koga da nauče. Tako je. Tako da, mislim, krećemo tek postepeno, polako, pa mislim da ćemo se družiti sa novinama.
Šta, Srđane, ostaje da uradite ovaj najvažniji posao, da privučete, nastavite da privučite mlađe generacije sa Brankom Grujićem i celom ekipom, sa ovim starijima koji znaju kako treba to da se radi i da bude što više deci, jer ulazak u vaš klub garantuje sigurno pospešivanje i poboljšanje, povećanje zdravlja mladih generacije najmanje 50%. Zdravo pešačenje, ne ovo histerično, stresno pešačenje, kao što kažu kardiolozi, ali nije isto kad trčimo pod stresom, da, pravim stazama da je zdravo, da je čist vazduh i da je naravno aerobne sposobnosti organizma se pospešuju. Najveći problem mladih generacija je ta anaerobnost, oni nemaju kiselnika ni za šta. Oni dremaju, dođu na posao i dremaju već posle sat i po vremena. To su opasne stvari. Jer su pasivni za kompjuterima i tako dalje. Pa se nama... Kafanama i tako. Sigurno će mnogo bolje da se osjećaju ako dođu i provedu jedan dan u prirodi nego da odu u kafanu i sutra dan, pola dana da se oporavljaju. Što se tiče samo tog planinarenja, da kažem da bi ljudima malo... Nije to, ne podrazumeo planinarenje, samo tim ustaje na planini. To je ono što je. To je putovanje, to je druženje, to je obilaženje gradova, spomenika, manastira, to ima svega i svačega. Mnogo je lepo to. Da, i socijalni život se pospešuje. Ljudi su uglavnom pozitivni, stariji, mlađi, svi su puni su pozitivne energije. To su ekskluzije i stalno imate ekskluzije. Gojko mi se javi preko Facebooka, kaže, evo vi pozdrav odavde, pozdrav odavde. I to je baš lepo. Pa to su te vrste, pa mi preferimo zbog skupoće na kraju krava spada jeftinije, te jednodnevne izlete, razumete, evo sutra se ide gde? Na Homolje ima takozvani homoljski maraton u Vitovnici, selu iza Petrovca na Mlavi. Ono je u samom podnožju homoljskih planina i od manastira 36 km imaju neki svoj maraton, Vukan Požac organizuje i sutra idemo sa 30-ak ljudi. Neko će se okušati na onaj od 16 km, mali maraton, neko ceo. A oni koji ne mogu obići manastir Vitovnicu, to je srednjovekovni manastir, prekrasnu prirodu tu u okolini i tako, oni iz sela iznesu sve svoje neke proizvode, med, sir, kajmak, prodaju tamo ispred Doma kulture i tako prođe dan, ruče se na kraju dana i kod kojim ili moj. I zdrav život. Onda dođete i spavate ko bega. Tu nema nikakvi problema. Ne, zaista je izvanredno. Dakle, sutra se ide na Homolje, tako? Homolje, da. Lepo. Ja vam želim mnogo uspeha u vašem radu, u svim aktivnostima. Želim vam da posredstvom interneta aktivirate sve mlade kojima je to potrebno, a svima je danas potrebno, i da ima što više mladih ljudi koji se bave hodanjem, zdravim pešačenjem, orijentirigom, što sve jeste aktivnost. Svima je potrebno da ne shvataju svi da imaju tu potrebu. Treba je probuditi nekom svest o toj potrebi za prirodom. Tako je. Ja kažem uz plivanje, gimnastiku i atletiku, četvrti bazični sport je pešačenje. Jer čovjek je biće pokreta, hodanja, kretanja, a ne sedenja. I to mnogi mladi danas ne shvataju. Radite plemenitu misiju, ali ne sumnjam od ekipe koja je ovde. Živka Josipović Bulatović, novi potpredsednik kluba, Srđan Cicvin, novi sekretar, Gojko Savić, počasni predsednik i legenda planinarstva i u Srbiji, evo, zasluži i plaketu. Dobrodošli ste uvek, šta god imate od aktivnosti, ovaj studij je otvoren za vas. Hvala.